Prvo ćemo vam objasniti kako da Vuk ostane sit. Ovo je deda Zoki. Kao i svake večeri, ostavit će malo sira ispod starog hrasta. Da dođe Vuk i da uzme sir, je li tako? I da pojede sir, pa ćemo mu posle damo surutku, da se napije surutke i onda će sve koze da budu site, a vuci na broju, a vuci da budu siti, a koze na broju. A sada će vam deda Zoki objasniti kako da koze ostanu na broju, ali i da se taj broj poveća. Smo dobili od donacija 16 koza, imali smo 5-6 naših i onda sam ja posle dokupljivo pa još 6, pa posle 12, tako da smo to ubrzano radili. Očekivali smo onaj predaju mlijeka i otkup mlijeka, tako da sada moramo da radimo ovo što se desilo sa sirom, da se siri i to je to. Šta se desilo? Koza Bebana je bila ljubomorna na kozu koju smo snimali, jel' tako? Da. Mi smo nju odveli unutra da vi snimete mužu i ona je dobila hranu čim je izašla, ova je sačekala i zna se, dobila je batine. Ljubomorna koza Bebana, ali i ostale koze u gazdinstvu porodice Nićiforović nalaze se na beloj zemlji. Njih uveče, kada ih deda Zoki umiri i pomiri, muze baba Goca. Ajmo, nane! Odi, odi, mila! Od svojih koza imam oko 40 litera mlijeka. To onda izutra sirim, uveče sirim. Ne mogu veliku količinu, tako da mi je baš puno posla, ali zato pravimo sada mlekaru da možemo da, kad imaš ti prostora i sve, onda će biti puno lakše. Prethodna godina za Nićiforovića bila je obeležena rizikom i neizvesnošću, ali i ljubavlju. Koze ne vole kada se na njih viče, kažu Zoki i Goca. Ipak, ništa slađe za babu i dedu, nego kada njihov omiljeni Vuk, petogodišnji unuk, dođe na selo. Volim sir. Na rastanku, kažu nam domaćini, bacite pogled na našu Facebook stranicu. Samo ukucajte Koza i Vuk. Poslušali smo ih. Sve što tamo piše, istina je. Svratite obavezno. Probaćete sir, rakiju, slatko. Disat ćete punim plućima. Okrepiti se pa nastaviti dalje. Ispunjeni mirom i spokojem. Osim zdravih prirodnih proizvoda, ponećete dobro raspoloženje i veseli osmeh.